Šta crkva misli o preuzimanju tuđih grehova na sebe? Pošteno je reći da je ovo jedan uzvišeni, svetotački ideal, ali je još poštenije reći da se i ne provlači previše u pravoslavno-asketskoj literaturi. Ako pokušamo da krenemo od nekog početka, vidjet ćemo da već u molitvi Oče naš možemo do nekle da dođemo do tog nagoveštaja šta znači uzimanje tuđih grehova na sebe. Jer kad kažemo oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo drugima, to ipak mora do nekle da izgovori samo neko ko ima veliku ljubav i ko se ne zadržava na tuđim nedostacima. Uglavnom sam na ovakve misli nailazio u nekim malim brošurama gde se govorilo baš u ekstremnim primjerima. Recimo, bila je neka mala knjigica u formi romana, sećam se, Hristos u ruskim tamnicama, ne znam da li još uvek može da se negde nađe, gde se govorilo baš o tim ekstremnim primjerima, kako su određeni ljudi ni krivi ni dužni uzimali na sebe tuđi kriminal, tuđe ubistvo i slično, i nedužni odlazili u zatvor ili ispaštali neku veću kaznu, pokazavši na taj način veliko zauzimanje. U današnjem hrišćanskom kontekstu i smislu, malo ko se kreće takvom logikom, znate, to je donekle razumljivo, zato što ne može svako da ide tom logikom, nije svima isto dato, a očigledno postoje od Boga izabrane takve senzibilne duše koje su možda spoznavši u dubini blagodatnog iskustva u sebi sve moguće i nemoguće prolaznosti pod ovim nebom i doživjeli maltene takvim jednim uzvišenim podvigom, maltene preskok ili skok u večnost, u večne zagrlje Božije, dobrovoljno prihvativši na sebe takvu vrstu podviga, jer jeste u pitanju podvig, samo što, pazite, u današnjem svetlu mi veoma teško prihvatamo čak i tuđu kritiku ili ružnu reč nekoga, a kamoli nečije zlodelo. I sad kad napravite komparaciju, jel te, sa ovakvim iskustvima, jasno ćete videti ogromnu razliku. Dakle, takvi ljudi se ne zauzimaju, ne razmeću sa nekim banalnostima sujetnog tipa. Jel te, koliko si u nečemu osetljiv, gde ti je povređena čast, koji moralni kodeks je prekršen, ovakve tipologije ljudi to uopšte ne zanima. Zanima ih konkretna, delatna ljubav koja je u današnjem svetu, naročito u 21. veku, gotovo nezamisliva. E sad, ima ljudi koji hoće da se kreću, pojedinci su, ali hoće da se kreću takvom logikom, da bi na taj način nekako anulirali, jel te, ili sanirali svoje grehove. Tu se negde možda malo greši u koracima, jer svaki put kad se iskreno pokajemo i kad se pričestimo, Bog nam daje istog momenta, ako je dakle sve bilo iskreno i čestito, daje nam oproštaj grehova. Dakle, ne mora da se ide tom ekstremnom logikom zauzimanja za nekog u tom smislu, jer potcenjujemo ljubav Božju. Ali ima, dakle, ljudi koje zanima takva dimenzija. I ponavljam, takva dimenzija nije za svakog. Mislim da to zaista su u pitanju sveti ljudi i Boga piti koliko ima takvih profila da mi možda toga nismo ni svesni. Naravno, današnji neki ideali su požrtvovanje, zauzimanje, kao što se majka zauzima za svoju rođenu decu, otac za svoju decu, onda prijatelji za prijatelje. Imate to i kod Hrista kad kaže da nema uzvišenije žrtve od toga da prijatelj da život za svoje prijatelje, i to vam je, eto, eksplicitno naglašeni del od strane Hrista. A ovo nadilazi možda čak i tu logiku, jer je ovo bukvalno hristocentrizam u ponoći, budući da Hristos ne razapinje sebe na krst samo za prijatelje, već i za neprijatelje. Dakle, ljudi koji
se zauzimaju ili žele da nekako uzmu tuđe grehove na sebe, pokazuju upravo takav nagib, takav iskorak da imaju baš takvu Hristovu ljubav u sebi. Možda je to negde dar Boži, možda neko može tako, ja se bojim da nije svima isto dato i da samim tim moramo mi da pokažemo negde bar minimalan iskorak, da budemo makar na ovom majčinskom nivou za ljude i decu koje znamo, ako već nemamo snage za više, ali ipak treba naglasiti šta je pretežnije. Dakle, ne postoji neki određeni propis ili određena procedura i pravilo kako neko može da živi na takav način. Kakav god je neko izabrao način, poenta je da to bude diskretno, skromno, nenametljivo, ničim iznuđeno, jer uvek mašimo u koracima, nijedna žrtva pred Bogom ili požrtvovanje nema tu vrednost ako je mi ističemo u prvi fokus na bilo kakav egocentričan način. Dakle, to sve treba nekako da bude stilski dobro određeno i u duhu jednog svetotačkog smirenja. Jer često se dešava i to praksa pokazuje da nekada se ljudi zanose u posmatrajući možda negde ideale svetih, pokušavaju da imitiraju podvige kojima nisu dorasle ili za koje nemaju, da kažem, blagodat ili blagoslov od Boga. I onda se dešava da pokušavaju da uzmu na sebe krst koji premašuje težinu njihovih snaga i dešava se da ih takva vrsta krsta poklopi, oduzme im snagu i onda posle nemaju ni duha, ni elana da učine najmanje stvari. Tako da ne treba se zanositi. Dakle, kogod ima neku, ako sme to tako da se naglašava, veliku ljubav, neka ima sam pred sobom i pred Bogom, a na koji način će manifestovati i dokazati, odnosno potvrditi tu ljubav u granicama međuljudskih iskustava, to je prosto čin slobodne volje koji ne treba nikoga da obavezuje da nužno treba da ide tim putem. Kakav god put da izaberemo, bitno je da nam Hristos bude mera. Dakle, kao što je apostol lepo govorio, postoje različiti organi u jednom telu, ali svaki služi svojoj svrsi. Postoje različiti članovi crkve, odnosno hrišćani, ali svaki služi svojoj svrsi. Svako može da je od najmanjeg do najvećeg podviga, nijedan tu nije u, kako da kažem, izabran u cilju neke svoje megalomanije, nego u cilju izgrađivanja crkve. Znači, ko može u pisanju, ko u predavanju, ko u milostinji, ko u molitvi, ko u dolasku na liturgiju, na bilo koji način, dakle, sve što radi, ne radi da bi istakao neke svoje superiorne moralne performanse, nego da bi svojim iskustvom i delom izgrađivao telo crkve. To je poenta priče. Toliko za danas, dragi moji. Nadam se da je bilo od koristi. Ako bude bilo nekih pitanja, pišite. Ako neko želi da kupi moje elektronske knjige, javite se. Zapratite kanal, preporučite, lajkujte, a mi se, ako Bog da, gledamo u nekoj drugoj epizodi. Pozdrav!